Dobrodošli na YouTube kanal MIS83 tutoriali. U ovom videu objasnit ću vam na koji način možete da postavite bilo koji fajl na internet, tipa MP3 ili neki program, sliku, nebitno. Ima na internetu veliki broj fajl hostinga, međutim oni se razlikuju. Nekim stranicama možete da brže skidate fajlove, nekima sporije, nekim je ograničenje u veličini fajlova, a ja ću vam sada pokazati jedan dobar fajl hosting koji nema puno reklama i kada nešto skidate sa njega, skidate u nekoliko koraka i nema čekanje, velikom brzinom može da se skine fajl. Evo ovde sam sačuvao na desktopu u fajlu adresu od sajta, sada ću da iskopiram i da otvorim browser. Ovde ću u novom tabu da iskopiram adresu i da otvorim. Evo, kao što vidite, to je taj file hosting site. Znači, na njega možete da postavite neki file i da postavite link na forum da bi drugi mogli da skinu taj file. To koliko hoćete da šerujete fajlove preko interneta, to jest da delite fajlove preko interneta. Evo sada ću vam pokazati na koji način se ubacaju fajlovi. Potrebno je da stisnete negde na ovo polje, bilo gde, evo jedan put levim klikom, i da izaberete neki fajl, nađete ga na vašem kompjuteru, evo na primjer ovu sliku, i idete open. I sada kada ste to napravili, stisnete start upload. I sad čekate da se fajl postavi na internet. Znači, ukoliko je fajl malo veći, trajaće duže. Evo, ovo je link. Znači, uhvatite levim klikom i vučete u levo. Desni klik, copy. Sada ću da otvorim u novom tabu taj link što smo postavili. Evo, kao što vidite, to je taj fajl. Znači, veličina je mala. Znači, sada ćemo pokazati na koji način možete i da skinete fajl sa ovog fajl hostinga. Idete prvo free download, stisnete i sačekate ovde da odbroji 5 sekundi. Kada ste to uradili, stisnete još download link i ovde sada kada pritisnete, fajl će početi da se skida. Evo, ovde dole, idemo OK i sada ćemo pokazati. To je taj fajl. I evo, fajl je skinut. Sada možemo da zatvorimo taj link. Znači, ukratko ponovo da vam objasnim, znači postavite fajl i kada je fajl na internetu, dobit ćete download link. Znači, to je link koji posle nekom date da bi mogao da skine fajl. Nadam se da ste naučili nešto novo i da će vam ovaj tutorial biti koristan. I slobodno komentarišite, glasajte i prijavite se na ovaj sajt jer uskoro vas očekuju novi tutorijali. Pozdrav!